I pravo sa niškog castinga u Beograd stižu novi kandidati. Kada je o talentu reč, ovi momci ga nesumnjivo imaju, što su kao polufinalisti prošlogodišnjeg serijala definitivno pokazali. Oni su vešti, okretni, brzi, a ove godine još brojniji i spremni za nove pobede. USB, ja imam talenat, revanš meč. Mi smo akrobatska grupa USB iz Niša. Đole je doktor za bajs, Luka je glavni triker, Pale breaker, Dušan i ja neki snagatori tu koji se uvek dižemo, drugar Timbe triker, Milica breakdance, Jovana breakdance, Girs breakdance. To sam nekog propustio. Znaš šta mi interesuje? Mnogo vas je. Znači, vežbate isključivo na ulici. Uglavnom na ulici sad, kad smo baš spremali koreografiju, dobili smo neke školske sale da bi mogli uz muziku da probamo, ali ulica nam je u srcu, mi smo multitalenti, mi sviramo, čitamo, pišemo, pevamo, šta god. U suštini trudimo se da imamo što manje ruku u životu. Evo, izvolite, predstavite se, družino iz... Otprilike se znamo, od prošle godine iz Niša smo USB tim, sad smo malo u proširenijem. Nadamo se da će da bude s ovim inovacijama još bolje. Ajde da vidimo. Ajde da probamo. Attention please, attention please. Dakle, vi Nišlije, pa vi ste čudo. Ja nemam šta da kažem, ja sam potpuno fascinirana. Izvolite. Se neko od vas ozbiljno bavi gimnastikom profesionalno? Ne, ovo bi nazvali kao ulična akrobatika i uglavnom kombinujemo. Ja ne znam, ja sam bio gimnastičar, ovi svi elementi koje vi radite, to je svaka vam čast. Hvala. Da. Da. Sa 3 da.